Pa, Monksi i Sky Wickler, dodaj mi funk, top stvar, ljubi vas brat, videli ste moj peščani sat ovde, mada ovo nije pesak, znaš što se, zove se peščani sat unutra so, druže, ali ni bitno, ili neki beli pesak. Aha, beli pesak. Dobro, došli još jednom ustanak, danas neslagalica, prvi put premijerno, MP, Miroljub Petrović, pod Mač Bato i naš Cuki, urbane legende, sredom od 19.15, gledajte ga, pratite ga, moj ime je Panda, Filip, je otišao u Beč, uživa, boli ga uvo, šta sad? Dobro, ljudi, puštamo vam klip sa kojim najavljujemo temu i vi imate, kad okrenemo ovaj peščani sat, po 2 minuta da iznesete vaš stav na tu temu, a onda ćemo da okrenemo još jednom sat, da imate 2 minuta da se možda malo prepucavate, jer ako uočite da je protivnik napravio grešku, kao rekao neku glupost, vi kao normalno, e, druže, ti normalno. Čekaj, ko skupština će da bude? Normalno, debata klasična. Znači, praviš paralelni sistem, brate. A? Praviš paralelni sistem, mogu te u apse. Tako je, tako je. Nemoj ništa brin. Valjda neće. Nemojte, mi se ovdje šalimo samo. Imamo, prva tema su masoni. Masoni, iluminati. Našli smo neki klip na netu o Astani i tako dalje. Kazahstan, ludilo, ceo fazon. Pa ćemo ga pogledati i onda vi pažljivo pratite šta se tu priča i o čemu se radi i komentarišite. Šta bude, nek bude. Može? Ajmo, krećemo sa neslagalicom. Gledamo klip. Glavni grad Kazahstana, Astana, prvi je glavni grad u svijetu koji je izgrađen na temeljima masonske svete geometrije. Za poznavaoce iluminatske i masonske simbolike, Astana je okultni grad u kojem su spojene dvije tendencije, slavljenje novog svjetskog poretka i posvećene obožavanju sunca kao vrhovnog božanstva. Oličenje vizije predsjednika Kazahstana Nursultana Nazarbajeva, koji nije žalio milijarde dolara za gradnju novog glavnog grada zemlje, Astana je podignuta u udaljenim stepskim predjelima i svoje goste ostavlja bez daha futurističkim izgledom. Astana je i dalje ogromno gradilište, ali su građevinska zdanja koja su do sada podignuta bili dovoljna da donesu gradu naziv Iluminatskog okultnog centra. Gradom dominira Palata mira i pomirenja, poznata kao Piramida mira, koja predstavlja okultni hram posvećen suncu. Unutrašnjost piramide napravljena je prema masonskim okultnim pravilima i prikazuje put ljudskog bića na stazi prosvjetljenja, počevši od njegove inicijacije pa do sticanja svjetlosti. U podzemnom dijelu nalazi se operska dvorana, mračna i nalik pećini, kojom dominira ogromna slika sunca koja zauzima cijeli plafon. U središnjem dijelu piramide mira nalazi se konferencijska dvorana s okruglim stolom, također u obliku sunca. Treći nivo je vrh, zastakljeni pun svjetlosti. Tu se nalaze slike bijelih golubova koji simbolizuju mir koji će zavladati dolaskom novog poretka, ali i novog vođe, Antikrista, koji će gospodariti novom svjetskom religijom. Kaže, nalazi se okrugli sto u obliku sunca. Kako sediš za loptom koja je užarena, ne razumiješ šta? Nema veze, uglavnom. Naši takmičari danas, MP, Miroljub Petrović, pod Mač Bato i Cuki urbane legende, crveni takmičar broj 1 i crveni takmičar broj 2, u nedostatku kreativnosti. Neka crveni takmičar broj 1 iznese svoj stav po pitanju Astane, ima 2 minuta. Samo da pojasnim gledalcima, ovdje se pokvarilo grejanje, pa zato smo se malo utopili s ovim peškirima i ovim. A inače, ovo sve što su ovi rekli, to su teorije zavere. Znači, ništa nije tačno. Znači, ljudi koji su ljubomorni, znači, taj predsjednik Kazahstana, on je čovjek umetnik, razumeš? I on, čovjek napravio pare sposoban i onda on napravio, razumeš, to ti je ko što prozivaju predsjednik opštine Leskovac, on napravio pare, doveo lepu Brenu i on je potrošio 20 miliona na muziku. Pa, brate, potrošio 20 miliona, napravio 200 miliona, razumeš? Tako je. I ovaj čovjek napravio lovu. Potrošio da nema. Razumeš? Čovjek sposoban napravio pare, napravio ljudi. Ljudi vole, naš turisti vole. Zašto ljudi odlaze u Las Vegas? Ja sam tamo prolazio kad sam išao tamo neke nacionalne parkove i vodio neku ekipu. I sve imaš tako isto kao u Astani, razumeš? Ja mislim da je ovaj iz Astane skido fazon iz Las Vegasa. I on je napravio da bude turistički, ljudi to vole. I sad evo ga, masoni, iluminati. To su teorije zavere, masoni ne postoje. Ne postoje. Ma kaki masoni? Iluminati i masoni ne postoje. To ne postoji, to su izmišljene priče. Postoje ljudi koji su vredni, sposobni, moralni. Humanitarne organizacije pomažu čovečanstvu, vakcine, zdrava hrana i tako dalje. I oni njih optužuju da oni vladaju svetom. To su lovačke priče, brate. Tako da, Astana, treba svi da idemo u Astanu, da učimo tamo kako se radi biznis i da u Srbiji napravimo Astanu, brate.
ovakve zgrade. Ja sam kad sam ovo vidio oduševio se, sad ću ko mene na selu, brate, ko mene imanju, ovo napravim ovakvu kulu, brate. Ja, isteklo je vreme, Miroljube, došli smo ove, evo, ove pešini sad završio. Sad kad sam se zaletio da objasnjam. Što se tiče Stane, veliki pozdrav za Stanu. Sad ćeš imati priliku kada Cuki bude izneo svoju teoriju. Čekaj, možda je taj grad dobio ime po Stani iz Srbije. Možda. A Stana? A Stana? A gde je Stana? A Stana, je li došli, znaš kao, e, došli smo svi ovde. Ne, možda je neka Anić Stana ili Adžić Stana. Možda. Udala se tamo za neko. Možda. Slušajte ovako, okej, čuli smo sada vrlo zanimljivu teoriju da, ne znam, iluminati masoni ne postoje, da je to sve teorija zavere. Samim tim, verovatno onda ni korona ne postoje, jer ga uvijek sad to vezuju sa... Ne, korona postoji. A, korona postoji. Korona postoji, a masoni ne postoje. Cuki, idemo dalje. Šta si ti zaključio iz svega ovoga? Slušamo te. Pazi ovako, iluminati... Za njih ne znamo. Oni su postojali, znači to je činjenica. Postojali i postoje. Adam Weishaupt ih je stvorio, oni su navodno nestali, sad ne znamo da li ih ima, ali je činjenica da na jednom dolaru, novčanica, imaš onu njihovu piramidu, istu kao u Astani. Da. Znači ista piramida stoji, je li tako? Da. E pa neka mi neko objasni... Sa okom, sve videći oko. Neka mi neko objasni odakle ona tu. Aj prvo to. Drugo, masoni isto, za njih znamo da postoje, to je javna tajna, svi znaju, ti to bio najveći mason. Pa kakaj to javna tajna kad svi znaju? Pa javna. Pa, i kaže ti, sad, da li oni vladaju svetom, ja nemam pojma, ali je činjenica da se sastaju jednom godišnje, dva puta godišnje, ti moćni ljudi, i sad ne možeš ti meni da kažeš da sad oni se nađu tu i sad neko krene na to razgovor i kao, ja ću tebi ovo da rešim, ti meni ovo, ti meni ono, šta sad ono, nađe se Trump sad. Čekaj, što se oni ne dogovore da reše to, nego uzmu pa reše da vakcinišu ljudi i da nestane čovečanstvo? Šta je s novim svetskim poretkom? Pa, sad postoji jedna nova teorija koja se zove teorija velikog reseta. Reseta? Da. Hard reset, kao telefon kad baciš na fabričku. Da je korona navodno nastala da bi praktično nazadovala ljude. Time's up, bro. To je to. Znači, korona je nastala da bismo se restartovali. Tako je. Pa, boga mi, mogu ti reći, onda se ja ovaj... ja sam onda koronu dugo imao kad odem u grad, vrate, pa krenem da cire, ja se restartujem svako večer. Ovo, nije ni važno. Ljudi, izneli ste svoje stavove i činjenice. Ima nešto da vas pitam, ostaćemo ovaj pešani sat, imate dva minuta da odgovorite. Komentar na ovaj video jeste da Astana, kada se zamene prva dva slova, bude Satana. Niste razmišljali o tome? Ajde sad da vas čujemo šta je ko zapazio u izlaganju ovog drugog. I, znači, kako sad, ne postoje iluminati, ovaj kaže postoje iluminati, oni su se dogovorili da bude veliki reset. Vidi, postoje humanitarne organizacije koje hoće da pomognu ljudima u ovom svetu, zato što ljudi, i postoje nevaljali ljudi koji prave probleme. I onda su se dobri ljudi, patriote, moralni, koji prave biznis pare, oni od viška para ulažu za gladne, za siromašne i tako da. I onda se siromaštvo sve smanje. Oni su sad evo izmislili GMO da bi poboljšali proizvodnju poljoprivrednih proizvoda da nahrane gladne, razumeš? Tako da ti masoni, to su stvari humanitarne organizacije koje hoće da pomognu čovečanstvu. I zato treba i mi da se učlanimo tamo, da budemo deo humanitarne organizacije. Kako da se učlanimo? Ajde, jer vidim da oni imaju viška para. Moraš da se eksponiraš da si baja. Ne primi oni tamo neke kokošare i klošare, razumeš? Nego kad si baja sposoban, vide da li dobro igraš futbal, igraš košarku ili imaš... Znaš da voziš traktor, imaš veliku proizvodnju. Znaš, oni to odmah prepoznaju da si dobar čovek, biznismeni, imaš jaku porodicu i onda te oni pozovu. Hoćeš da dođeš kod nas, u društvo humanitarno. Cuki, je li to humanitarno društvo ili nas restartuju, brate? Kaži nešto! Pa bazi, oni mogu nama da pomognu, ali je činjenica da će uvek sebi da gledaju prvo sebi da pomognu, pa onda nama. Mislim, ako ti već imaš neku moć, što bi pomogao nekome? Prvo bi sebi pomogao, je li tako? Pa nemaš tamo sebi da pomaže, kad je on već sebi pomogao. On je situiran, obezbedio decu i unuke i čukun unuke 7 generacija i sad on od viška para kaže, e, ima tamo onaj panda, evo vidi, gled kak ima islekane pantalone, brate, da mu kupimo pantalone, gled, ne može da ide tako. Kupite mi pantalone. Razumeš? I onda oni iskupljaju pare za... I telefon mi kupite. I telefon mu se razbio, razumeš, iz pomu... Ne bi bilo loše i neki, šta, ne mora nešto preskupo, neka superbo, ono malo, pa se zarola. I onda ti, upravo njima trebaju, tako da treba da im se javiš na... Ali onda oni meni traže nešto, je li tako? Ne traže ništa. To je humanitarno, znači ti samo njima imaš e-mail. Nema, kakak, humanitarno. Vidi, brate. HG, HO, masoni, humanitarna organizacija masoni @gmail.com. Javiš i kažeš. I pošleš adresu, poštanski broj i telefon da te kurite pozove.
I dolazi kurijska služba, vrati, da oseti. Pogotovo sad treba da se prijaviš pred novu godinu, šalju poklon. Šalju poklonči, paketiči šalju. I treba da verujemo masonima i da tražimo njih pomoć. Znači, ne treba mi da radimo, brate. Uzmite me, masoni! Znači, ne treba mi da radimo i da preuzmemo odgovor za svoj život. Nego da drugi brinu o nama, lekari da brinu o našem zdravlju, masoni o našim finansijama. Dobro. I svet će da bude... Minus 400 poena Cuki, pošto ga je Miroljub... A gotova priča, druž, nema kažem. Vremena, moramo dalje. Otkud mi znamo da on nije mason? I sad ovde propagira masoneriju. Da. Otkud i slobodne znamo? Zidare. Vidi, ja bi želo... sagradio kuću, Miroljub. Vidi, ja sam prije u kuću. Je li rekao da će piramidu da gradi u dvorištu? Ne, ovo me oduševilo, brate. Je... Ovo me oduševilo ove grade, ja ću dinko mena selu, brate. Ovo gradi piramidu. Imam ovaj tamo, kako se zove, ovaj boks za kera što sam pravio. To ću da srušim, brate, ima da napravim da bude u obliku piramida za kera. Miroljube. 100%. I onda, znaš koliko, ovaj moj ker, brate, on kad se ošteni, ošteni jedan, dva štenca. Kad napravim boks za njega u obliku piramide, ima po 15 štenica da radi, brate. I svaki po 500 evrića, puta 15. Prvom crvenom takmičaru, eto kako masoni prave pare. Prvom crvenom takmičaru minus 100 poena, drugom crvenom takmičaru minus 400 poena. Molim vas. Dakle, MP minus 100, Cuki minus 400. Idemo na sledeći klip da najavimo narednu temu koja je jako zanimljiva. Bravo, tako je. Da najavimo narednu temu koja je jako zanimljiva, da vidimo šta će naši takmičari, crveni takmičar broj 1 i crveni takmičar broj 2 imati da kažu po pitanju svega ovoga. Gledamo. Need no education. We don't need it no more. Hey, teacher, kids are with alone. Oh, but a breakage, do breakage, do breakage, do more. Hey, teacher, kids are with alone. Oh, we do break. Kao što ste videli, ovo je naš lutajući reporter, Nikša se javi i ovoga puta javio se iz svog stana, svog toplog doma, ali je definitivno duboko zalutao u nenormalno ponašanje. Čovjek je, peva pesmu, jedna ironija života, peva pesmu We don't need no education, let's go kiss alone, a toliko je neuk da ne zna da ovo nije harmonika nego radijator. Da li je, ova sledeća tema je obrazovanje i školstvo. Evo vidite u stvari koliko je možda bitno obrazovanje i školstvo. Jer sigurno ne bi radio ovo da je neki, razumete? Recite mi, molim vas, crveni takmičar broj 1 koji poprilično ima čvrste stavove po pitanju školstva i obrazovanja, šta vi mislite? Pa ti si ovde izneo šta on peva na engleskom, a ljudi koji gledaju ovaj program ne znaju engleski. I sad ti njih uvodiš u zabludu. Znači, on kaže, we don't need education. Znači, mi ne trebamo obrazovanje. Takvo obrazovanje, goveđe obrazovanje. Aha. Kaže, teacher, leave a kids alone, ostavi decu na miru. Da. Znači, ovaj dečko je išao u te goveđe škole i gleda šta su, kakvog su debila od njega napravili. I on umjesto, razumeš, da naučio svira harmoniku, on razumeš... On svira radijator. Gde on to naučio? Pa u debilani, brate, u školi. U debilani. I sad on kaže, ostavi me bre na miru, a ovaj ga zove, brate, nastavnik razredni, kad ćeš da dođeš u školu, ajde, imaš 30, ne, dobit ćeš ukor. Da. I on, brate, snima se, kaže, ostavi me na miru, brate. Tako da je ovaj video jako poučan, da deca vide šta je debilana, razumeš? Treba dođe kod stručnjaka, da dođete deco kod pande da učite, brate, ne Cuki. Ja bih rekao... Da li ti misliš da treba da se educationujemo? Da, znaš zašto. Zašto? Zato što, evo, znači ako kažemo da je škola debilana, dobro. Gde da uče deca? Ko će da ga uči tablicu množenja, ko će da ga uči bilo šta drugo? Znači, evo sad da kažeš roditelji. Tablicu množenja. Pa dobro, ajde, pa ne znam. To zna, brate, svaka baba na pijaci tablicu množenja. Pa zna baba na pijaci, ali ko je učio babu, a? Ko je babu učio? Ko je učio babu, pa ne po realno. Znači, išla u školu, baba poučila, ne pismena baba. Pa gde je mogla da uči?
Jeode, pa brate... Gde će deca... Ajmo, stavove, bre! Gde će deca čiji roditelji rade po ceo dan? Dobro! Ko će njih da uči? Ko? Pa ko? Pa ko? Gle kako prolazi online škola. Pa ti si tu da mi kažeš ko, nemoj da ovo sad sunce. Pa nema ko da ih uči, to je problem. I onda deca šta da rade? Idu na ulicu... Pa zato što su roditelji kilavi, brate. Treba roditelj da pošalje dete kod nekog, da ga pošalje kod Vukojice Sandića da uči gusle, da ga pošalje kod Pande, razumeš, da pravi, da bude voditelj najbolji. E vidiš kako je karijeru napravio, gledaj kako ima majicu, pantalone, cipele, brate. Ovo je kako sam ja odbio lik. Original Nike cipele. Razumeš? Ali ti odeš, platiš eto profesora i od dete radi ono, znaš... Suki, ništa nisi rekao, prošlo ti je vreme. Ne, saslušaj, i šta sa dete... Daj, poentiraj, reci nešto, ajde, zašto je bitna škola? Kad si u školi, sediš ceo dan, vratiš... Minus 9, volite, tovare iz režije, druži. Aj, bre, ovo je... Prošlo je, vidi, nema, gotovo. Ceo dan radiš u školi, šta? Barem si negde, nisi na ulici, nije dete na ulici. Pa možeš kući, sediš u debilani i smrdiš, brate, i slušaš gluposti, posle sviraš radijator. Eto, to ti je slika, brate, da si sedao kući, da si sedao kući sa babom, ljuštio krompir ili secko luk, ili hranio secko vodu za piliće, razumeš, nešto bi korisno radio. Ovamo si bleo i posle sviraš radijator. Dobro, završna reč za ovo, znači, jel imaš ti nešto čime bi mogao totalno da uništiš Miroljuba i da kažeš nešto, druže, minus 900 poena imaš, brate. Uozbilji se, znači, daj neki argument, zacementiraj situaciju. Prvo, ja mislim da je čak i ilegalno da ne odvedeš dete u školu. Mora da bude... Imaš po zakonu kućnu školu. Po zakonu imaš kućnu školu, imaš dece kod kuće da učiš. Stavite minus milion cukiju, minus 1100, ok, može i tako. Pa vidjet ćemo u trećoj temi da li će se situacija preokrenuti. Gledamo klip koji će nam je i najaviti, obratite pažnju, molim vas. Crveni takmičar, broj 1, pitanje za tebe, koji je ovo jezik? Ovo? Da. Ovo je iz Tunguzije jezik. Znaš ko je ovo? Znaš ko je ovaj lik? Zove se Devito. Devito? To je onaj Daniel Devito, onaj što je glumio sa Schwarzeneggerom u filmu Blizanci. Teško. Devito, Daniel Devito. Naš Devito. Evo, ovdje nema vremena, ovdje nema vremenskog ograničenja. Odjavljujemo emisiju zajedno sa vama i teramo, ovo je totalna fijasko, totalni. Znači ovdje sada može da ode, poeni mogu da ode u minus milion, minus 400 miliona. Treba da mi kažete, kakva je ova nova muzika, da li ti podržavaš ovu novu muziku i da li treba da se prate ovi trendovi ili treba da se sviraju gusle? Čekaj, ti nisi razumeo poruku ovog spota. Ko je poruka ove pesme? Poruka ovog spota. Znači, ovo su predstavnici kriznog štaba koji dolaze da provere da li se primenjuju higijenske mere. Došli su sa maskama, brate, zaštita od korone. I ušli su u kockarnicu i ovi tamo niko ne nosi masku. I dolazi interventna i hapsi. Znači, mora se nose maske, brate, inače ćemo svi da pocrkamo. A došla Orfanela. A ti misliš da je ovde muzika. Oni su pustili muziku i razumeš da ovi... Aha, znači masoni. Nije ovo spot, ovo ti je video koje je policija snimila kako ulazi komona, ovi zdravstveni, razumeš. Znači, Devito je policajac. Pa naravno, on se maskirao, brate, a ti misliš da on pjeva pesmu. Undercover policeman, Devito. Je, pa nego šta? Tu je, evo, ja sam mislio da... Znači, on je došao da proveri tamo da li se poštuju mere. Jer treba da nam oslobode, sad Zvezda igra protiv Milana, da bude pun stadion, razumeš? Pa mere se drže. Ma ne poštuju se mere, viš da ovi u kosti. Mere u prodavnici, šunku nad 100 grama. Šta? Cuki? Kaka ti ovo, šta, a? Ja kažem da... Kaže, mali je svet, zar ne, ribe iz Španije, navikneš se na sve, sad vozim novi Range iz Austrije. Novi Range, brate, treba policija da ima dobre automobile, brate. Normalno. I ovi iz kriznog štaba, ne mogu da voze Golfa dvojku koja je, razumeš? Da dođeš brzo, brate, da povateš te što ne nose masku i šire teorije zavere, da ne postoji korona. Znači, Cuki je jedan... On je teoretičar zavere. Je li on normalan? A vidiš da ne nosi masku, brate. Vidiš da ne nosi masku. Pa ne nosiš ni ti. Ja sad sam u emisiji, a čim izađem imam skafander, brate. Svi joj kad sam došao... Ima hazma to delo. A ovo ti je dao pandem. Tako da on ne poštuje zdravstvene mere, ja mislim da će da mu ukinu emisiju zbog toga. Cuki, reci nešto, minus milijardu je, brate. Stavi Cuki u tamo, minus beskonačno mu stavi. Moraš ko ninja da se obučeš, brate, ovako, inače ti ukinu emisiju, ima se zafrkaj. Si slušao jutros krizni štab kakve je donao mere, brate? Ne. Moramo svi da budemo ko ninja, ko ovaj Devito, brate. Ne pratiš vesti, ne pratiš izjave s kriznog štaba, gde ti živiš, brate, samo slušaš rap i ne znam, jedeš ovu Cuki, ili imaš nešto da ga matiraš, čoveče Boži? Ja bih rekao da je ovo klasična sloboda izražavanja i da svako može da kaže šta hoće. Ti ideš pod mač, bato. Miroljube, bitno pitanje. Da. Ima li korone ili nas gore ovim chemtrailsovima prskaju olovom i raznim sranjima? Prijatelj, kako da znam da li ima korone kad nisam akreditovan ili licenciran? Moraš da slušaš stručnjake koji su akreditovali, licencirani, školovani. Nisu oni korumpirani, brate. Ali čekaj, stručnjake koji su školovani, a malo pre kažeš da je škola debilana. Vidi, nisu oni učili škole na ovim goveđim fakultetima.
Znači, ovi stručnjaci iz kriznog štaba, oni su učili kod baba Coke na selu, štrikanje ovo, ono, čuvali ovce i tamo analizirali. Beli lukovo, ono, rakica, slanina, lek od korone. To su pravi stručnjaci, jer u Svetskoj zdravstvenoj organizaciji rade stručnjaci. A ovi kilavi radovani, razumeš, završi medicinski fakultet i posle radi... Ti meni hoćeš da kažeš da u Ženevi, tamo u Svetskoj zdravstvenoj organizaciji, sede neki ljudi, sada meze slaninu i razmatraju kako da plasiraju slaninu u špric da to bude injekcija za koronu. Prijatelju, pa oni nama hoće to da uzmu lovu, šta imam da uzimam vakcinu, slaninu preko vakcine kad mogu da jedem ovako. Molim vas. Ko čuvena doktorka. Dobro, ali ovi moraju da vakcinišu ove koji možda ne jedu. Slušajte ovako, Miroljub, minus 2500, Cuki minus beskonačno, ja moram da čestitam crvenom takmičaru broj 1, ali naravno da čestitam i na učešću crvenom takmičaru broj 2. Dragi moji, kao što ste mogli da primetite, totalni fijasko u prvom i ovde su svi gubitnici, ne treba se radovati. Ovo je kao, da ne kažem sada... Pobednik dobija besplatan poziv da gleda sledeću emisiju Urenak. Da, Ustanak, jesi. Uživo odavde. Znači, dobio sam besplatan poziv. Ljudi, završavamo, Neslagalica će se nastaviti naravno u nekim narednim emisijama, narednim, jedan novi serijal koji smo počeli. Ostanite uz Red TV, nemojte da mrdate nigde, pratite nas, veliki pozdrav za naše divne i dobre takmičare, MP Miroljub Petrović, pod Mač Bato i Cuki. Druže, moram da te obeščastim i da ti skinem ovu kapu, ti je ne zaslužuješ zato što si totalni gubitnik. Čujemo se pa se vidimo, ljubi vas, brat Pupak. Ćao.